Baka Ljiljana naglašava da je ostvarila pravo na penziju kao i da se nada da će dobiti tuđu negu i pomoć. Uplašeni smo, pod stresom smo i dalje, ali smo bolje. Nadamo se da nas više niko neće dirati niti pokušati da nas odvoji od bake. Ako smo mogli da boravimo kod nje dok smo bili mlađi, zašto nam sada to brane, pogotovo sada kada imamo sve, i hranu, i garderobu, i novac? Deče je iskreno ovim rečima dočekalo nas je Marko Dačević, dečak iz Suvog Dola kod Blaca, koji je posle sedmice dospeo u žižu javnosti, nakon što su radnice tamošnjeg centra za socijalni rad pokušali na silu da ga izvuku iz kuće u kojoj živi sa sestrom Marijanom i bakom Ljiljanom. Poslednje 2 godine od kada im je preminula majka, a otac ih još ranije napustio, Mirjana i Marko žive sa babom Ljiljanom, kojoj je nedavno amputirana noga. Grleći decu, ona pak kaže da ne shvata zašto su radnice centra uopšte pokušavali da odvedu decu iz sopstvene kuće u kojoj su ranije živela u daleko težim okolnostima. Deca su 3,5 meseca bila sama dok sam bila u bolnici, a o njima su se starale komšije. Tek kada je naša priča dospela u javnost, radnici centra su počeli da dolaze svakodnevno, čini mi se sa namerom da ih odvedu, ne govoreći nam čak nigde. Podnela sam zahtev za starateljstvo, a one su jednu od radnica imenovale za privremenog staratelja, zbog čega su vjerovatno smatrale da mogu da rade šta hoće, iako konačnu odluku o tome donosi sud, nastavlja baka Ljilja. Zahvaljuju se i komšijama koji su im se uvek našli prethodnih godina i dodaje da su sada materijalno zbrinuti. Zahvalni i svim humanim ljudima koji su ih proteklih dana obilazili i donosili pomoć.